Dan polja kukuruza biće održan u petak na ekonomiji Poljoprivredne stručne savjetodavne službe Pirot. Okupljanje poljoprivrednika i saradnika službe je od 10 do 11 sati. ove godine u Ogojdu da su 38 hibrida, šest semenskih kuća. Tu je semenska kuća, instituti naši, institut za kukuruza, Zemom polje, naučni institut za vratarstvo Novi Sad, Uh, Syngenta ima nekoliko hibrida, PKB ima nekoliko hibrida, BC uh, ima nekoliko hibrida i uh, AgroSava ima i, i takođe 6-7 uh, hibrida. I da kažem, ove godine ipak makroogled uh, je nešto slabiji u odnosu na ranije godine, ipak uh, vremenske prilike su ticanje na loše nicanje i kasno nicanje. Nekako su kiše zaobjelazile naš deo tamo. Zbog vremenskih prilika mnogi poljoprivrednici morali su da presejavaju kukuruz na svojim parcelama, kaže Vidanović. Kako je trenutno stanje, kažem, mi moramo da uzmemo u obzir te površine, to su dodatni troškovi koji su uspjeli na vreme da preseju kukuruz. Nije ovo jedini slučaj zbog tih vremenskih prilika. Ali tu gde je kukuruz nikao na vreme, to je gde je bilo uradljeno dobro do tehnika, kasnije u julu mesecu su mu odgovaralo u potpunosti vremenske prilike, tako da izgleda iznadredno. Ova godina je takva da, tako reći, sve zri negde 20 dana ranije u odnosu na onih prethodnih godina i na neke, da tako kažem, godine gde ne odstupaju temperaturi i padavine od višegodišnjeg proseka i onda već je pri kraju izrada silaža, sad će uskoro krenuti berbu u zrnu. U okrugu je pod kukuruzom oko 12.500 hektara.